Pre svega želim da se zahvalim Ministarstvu odbrane Narodne Republike Kine i ministru generalu Feng Heju koji je svoje obećanje ispunio i zaista smo iskreno zahvalni na donaciju od 200.000 doza koje dobijamo kao poklon. Dakle, to je donacija koju Ministarstvo odbrane Kine daje Ministarstvu odbrane Republike Srbije i ove doze biće korišćene naravno i za ostalo stanovništvo, ali prioritetno za vakcinisanje pripadnika Ministarstva odbrane Vojske Srbije i njihovih porodica. Mi radimo kao jedinstven sistem i ministar zdravlja, ministar Lončar to organizuje, dakle sve kao što je bilo i do sada, kao što je vojska koristila sve ostale vakcine koje su stizale u Srbiju, nastavit ćemo da to koristimo i dalje. Ali ovo je veoma značajna stvar zato što samo imunizacija vakcinacijom može da zaustavi ovakvu vrstu pandemije. Ja želim još jednom da iskoristim i ovu priliku da pozovem i pripadnike Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, ali i sve druge građane, da iskoriste priliku zato što je Srbija uspešna, zato što ima dobre prijatelje kao što je Kina, jer znate u trenutku kad i Kina vrši masovnu imunizaciju, odvojiti, evo ovo će sada biti, mislim, preko 3,5 miliona doza samo Sinopharma koji je stigao u Srbiju, je veliko prijateljstvo. To znači da u trenutku kada vakcina nema dovoljno, da je Srbija dobija. Dakle, iskoristite ovu priliku, vakcinišite se, zaštitite i sebe i ljude oko vas. Samo vakcinacija može da stvori dovoljnu imunizaciju i to nije priča o tome da li ćete se ikada razboliti ili nećete. Ali u slučaju da se razbolite, to znači da ćete imati blaže simptome, da ćemo zaštititi vaše živote, a da ćete vi na takav način biti dovoljno odgovorni prema drugim građanima Srbije i sprečiti da vi budete prenosilac i pokretač neke nove epidemije. Još jednom, hoću da se zahvalim našim kineskim prijateljima koji su od početka ove grozne pandemije pomagali, koji su bili tu da nam pomognu i oko isporuke respiratora, koji su bili tu da nam pomognu oko vakcina. Evo ovih 200.000, pored ovoga o čemu će ministar Lončar više govoriti vezano za ove koje je Republika Srbija kupila, ali ovih 200.000 koje dobijamo donaciju i 200.000 špricava koji su deo tog kompleta, znači će nam, pomoći će nam da budemo, odnosno da nastavimo da budemo među vodećim zemljama sveta u smislu vakcinacije naših građana, a Ministarstvo odbrane je zahvalno zato što će ovo pomoći da svi pripadnici našeg ministarstva dobiju, svi oni koji, da kažem, brane našu zemlju, koji su deo sistema odbrane, da budu zaštićeni, da budu sigurni i da mogu da svoje poslove obavljaju na najbolji mogući način. Pa pre svega kao neko ko se dugo bavi ovim poslom, a to preporučujem i drugima, da stvari koje se tiču stranačkih organa ne raspravljaju u medijima. I ja ne govorim, neću da prema što takvu odluku donesem u bilo čemu, kao što to nisam radio ni u prošlosti, nikada o tome nismo govorili pre nego što se konsultujem unutar svoje stranke. Bez obzira na sve, taj demokratski proces koji postoji u Srpskoj naprednoj stranci je prilika da ljudi vide da svako može da kaže svoje mišljenje, da svako ima pravo na svoj stav, kao naravno što i svako ima pravo na stav da se sa određenim stavima slaže ili ne slaže. I to je dobra praksa, dobra tradicija. Što se tiče svega, ja ću svakako razgovarati i sa predsednikom Vučićem o tome, dakle, ali sam to govorio i u prethodnom periodu u svojoj karijeri. Nisam od onih kojima je stalo da budu u bilo kakvoj fotelji po svaku cenu. Niti me zanima da u njoj budem večno, ni da umrem u fotelji, ni da moram da sam Bogom dan da budem funkcioner za sve vremena, apsolutno ne. Moj posao je da se potrudim da naša vojska bude jača, da gradimo dobra prijateljstva i partnerstva sa drugim zemljama sveta, da Ministarstvo odbrane napreduje iz dana u dan, da možemo da kažemo da smo svake godine značajnije na listi najvažnijih zemalja, odnosno koji imaju moćne vojske u skladu naravno sa našom snagom i veličinom, da se potrudim da svojim radom pokažem da opravdavam poverenje što sam i do sada vršio odgovorne javne funkcije. Što se tiče svega ostalog, dakle, meni je važno da sam u svojoj karijeri radio u skladu sa zakonom, nisam nikad učestvovao u bilo kakvim aktivnostima koje bi ugrozili niti predsednika Vučića, niti članove njegove porodice. Da li sam pravio greške u svom radu? Sigurno. Dakle, za svoje greške sam uvijek spreman da odgovaram, ali hoću da vam kažem da budem u fotelji večito, niti mi pada na pamet, niti je to za mene prioritet u mom životu. Ali u svem osnovom, pre bilo kakve odluke, naravno ću se konsultovati unutar svoje stranke, pre svega sa predsednikom čije poverenje imam da obavljam ovu funkciju, što je on više puta rekao,
i tada kada budemo tu odluku doneli, bilo kakva ona bila, ja ću je saopštiti ja. Vojska je jedan od stubova bezbednosti Republike Srbije. I veoma mi je važno da ljudi razumiju, i ljudi u vojsci i ljudi van vojske, da ne možete imati vojsku koja je adekvatno, kvalitetno i efikasno obavlja svoje zadatke, ako oni nisu zaštićeni. Kako možemo da kažemo pripadnicima vojske, da, vi ste ti koji će u slučaju bilo kakve opasnosti u Srbiji biti u prvim redovima, vi ćete biti najčvršći stup srpskog naroda, ako su oni kod kući ili u bolnicama bolesni od COVID-a. Dakle, ja podržavam vakcinaciju pripadnika vojske, pozivam i njih da sve oni ljudi koji o tome razmišljaju da prihvate, znate, svi vojni lekari su se vakcinisali. A to vam pokazuje poverenje vojnog zdravstva, svih naših kolega. Evo, pukovnik Anđelković je tu, koji je trenutno zastupnik načelnika uprave za vojno zdravstvo. Reći ću vam, mi imamo na VMA imunizaciju od preko 95%. Dakle, ljudi koji se bave zdravstvom, ljudi koji se bave medicinom, ljudi u koje svi imamo poverenje kad nam nije dobro da idemo da se lečimo, kažu dajte da se vakcinišete. Ministar Lončar, mnogo puta je govorio, ja sam ga slušao 1000 puta, objašnjavao je sve. Mi smo pokrenuli jedan ceo proces u Ministarstvu odbrane gde vojni lekari govore o različitim temama vezane za vakcinaciju, gde su ljudi postavljali pitanja da li vakcina može da izmeni DNK, da li je vakcina opasna zbog toga, da li je vakcina, gde su dali vrlo precizna, detaljna i stručna objašnjenja. I meni je drago da ljudi vide da su svi ti koji govore o tome da ne treba da se imunizujemo, u stvari ljudi koji ne govore sa bilo kakvim argumentom. Ja razumijem da svako ima pravo na dilemu, ali hajte da pitamo one koji mogu da nam otklone te dileme, ne da se edukujemo sa internet portala, već da se edukujemo od strane ljudi koji su učili škole, koji su stručni da nam kažu kako da zaštitimo i sebe i druge. Dakle, veoma nam je važno da se ljudi vakcinišu i ja snažno podržavam to unutar Ministarstva odbrane, pogotovo što hoću još jednom da kažem veliku zahvalnost našim kineskim prijateljima, zahvaljujući kojima mi imamo dovoljan broj vakcina. Ni u jednom trenutku Srbija nije imala problem da neko želi da bude vakcinisan, a da to ne može. I još jednom, iskoristite tu priliku da zaštitimo živote ljudi, da ljudi ne umiru, da ne idu na respiratore, da nemamo tešku kliničku sliku.